javno komunalno preduzeće Gorica, koje se u dužem vremenskom periodu suočavalo sa problemima prinudne naplate i izvršenja. Međutim, već u prvom kvartalu, odnosno u prva dva kvartala ove godine, vidimo da je to preduzeće posluje pozitivno. Preduzeće Tržnica imalo je takođe negativan finansijski rezultat, ali je on posledica odlaska, dobrovoljnog odlaska 18 zaposlenih koji su napustili preduzeće uglavnom odlaskom u penziju, pa su troškovi i rashodi po osnovu otpremnina za te radnike predstavljali osnov za iskazivanje gubitka. I kada je u pitanju gradska toplana, oni su imali obavezu da izvrše revalorizaciju robnih rezervi, što je u strukturi rashoda dovelo takođe do negativnog finansijskog rezultata. Niš Stan takođe ima neki neznatni gubitak koji je u suštini samo posledica knjigovodstvenog evidentiranja. Sva ostala preduzeća poslovala su pozitivno i deo dobiti uplaćuju na propisani račun za uplatu javnih prihoda osnivaču u skladu i sa zakonom, a kako je to predvidela i naša odluka o budžetu grada.